Holcim Srbije u okviru svog društveno odgovornog poslovanja prva je privatna kompanija u Srbiji koja je pokrenula projekat kreditiranja malih i srednjih preduzeća. U saradnji sa lokalnom samoupravom, regionalnom agencijom za ekonomski razvoj i Societe General bankom, Holcim će u narednom periodu plasirati 50.000 evra za najviše 5 korisnika, odnosno aplikanata. Dobra ideja za budućnost je projekat koji je pokrenula kompanija Holcim u cilju podizanja ekonomskog statusa lokalne zajednice. Ideja je da se malim i srednjim preduzećima koje zapošljavaju 5 zaposlenih, posluju u periodu od 2 do 10 godina, imaju pozitivan bilans u zadnje 2 godine, konkurišu za projekat Dobre zajede za budućnost ili kako ih mi zovemo mikrokrediti ili mali zajmovi. Što se tiče samog perioda otplate je na 24 meseci, zatim imaju 6 meseci grace period, 6% je kamatna stopa i firme koje ne mogu da se prijave, ograničene su da ne sme da se prijave igre na sreću, firme koje se bave igrama na sreću, taksi udruženja i čija je primarna delatnost poljoprivreda. Znači svi ostali privrednici sa teritorije opštine Paraćin, što je jako bitno, znači krediti se odnose samo i isključivo na mali i srednje preduzeće sa teritorije opštine Paraćin, mogu da konkurišu. Apliciranje za kredite ide preko regionalne agencije za ekonomski razvoj, tako što će vas ona kontaktirati ili vi kontaktirate regionalnu agenciju. Same podatke o brojevima telefona možete naći na našem sajtu www.holcim.rs. Kao jedan od partnera u ovom projektu, Kancelarija za lokalno ekonomski razvoj opštine Paraćin pružit će svu neophodnu podršku preduzetnicima kako bi lakše došli do kredita. Pri mikrokreditiranju Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj pružat će svu tehničku podršku kako bi se ovaj program na teritoriji naše opštine sproveo, a sva zainteresovana mala preduzeća i preduzetnici mogu se javiti Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj broj 62 u zgradi opštinske uprave gde će preuzeti potrebnu konkursnu dokumentaciju i nama će nakon popunjavanja te dokumentacije isto dostaviti. Kako bi se ceo projekat više približio interesentima, Regionalna agencija za ekonomski razvoj organizovala je prezentaciju projekta i uslova po kojima krediti mogu biti odobreni. Danas smo ovde da bismo bliže predstavili uslovi i samu proceduru za kreditiranje za male i srednje preduzeće i preduzetnike i nadamo se da će interesovanje biti sasvim dovoljno. Mi smo čak prvi put promovisali ovaj program na sajmu preduzetništva u Paraćinu pre nekih skoro mesec dana. Za sad imamo neke interesente, ali nadamo se još većem odzivu. Dobro, kakvi su uslovi? Da li mogu da kažemo da preduzetnici te uslovi ispune? S obzirom da je danas evo vlada ovakva situacija kako jeste kada su u pitanju financije, odnosno krize, da li će oni moći to da ispune? Pa mi se nadamo da će moći jer su uslovi jako povoljni, kredit je jako fleksibilan što se tiče iznosa, kamata, rokova, a traži se svega promet za godinu dana 1.000.000 dinara, što je veoma lako postići za godinu dana. Koliko će agencija tu u ovom slučaju recimo pomoći preduzetnicima da dođu do mikrokredita? Agencija koordinira čitav ovaj proces i aktivno učestvuje u operativnom delu, dakle od objašnjavanja potencijalnim aplikantima svih detalja vezanih za konkurisanje do samog prijavljivanja kod nas i praćenja čitavog procesa do samog odlučivanja. Dakle, uključeni smo od početka do kraja i daćemo svu moguću podršku i pomoć potencijalnim korisnicima. Da li je bilo ovakvih do sada primjera u Srbiji uopšte gde je agencija učestvovala u svemu tome? Jeste, mi smo imali sličan jedan program koji je bio namenjen samo ženama, na početku sa teritorije opštine Kragujevac, a kasnije i u čitavom regionu Šumadije i Pomoravlja. Pored toga, naravno, radimo i start-up kredite Fonda za razvoj, sve su to povoljni izvori finansiranja. Ima ih, tako da samo zainteresovani treba da dođu na pravu adresu, da se informišu, novca za zainteresovana lica uvek ima. Interesovanje za kredite za sada je zadovoljavajuće, a krajnji rok za realizaciju ovog projekta je kraj juna 2012.